Predlog zakona o izmenama Zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa u postupku za ratne zločine su od posebne važnosti za našu zemlju. Od 1. jula 2003. godine formiranjem Tužilaštva za ratne zločine, koje je zasnovano na međunarodnim pravnim aktima, unutrašnjem zakonodavstvu kod nadležnog Tužilaštva za ratne zločine Republike Srbije, uređena je članom 2 Zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa u postupku za ratne zločine. Nezabeleženi presedan u svetu koji se dogodio baš od 2003. godine, gde je tadašnja vlast isporučila kompletno državno, vojno, bezbednosno, policijsko rukovodstvo, kao i nedužne oficire, policajce, vojnike i političare iz tog vremena koji nisu bili njima po volji. Ti ljudi su lovljeni kao divljač, otimani iz bolničkih postelja koji su bili na lečenju, stavljane kese na glavu i na najgrublji način hapšeni i bez mogućnosti da se brane od kidnapovanja i odvođenja u Hag. Ono što je jako interesantno, da kako su kolege iz opozicije i u vreme svoje vlasti imali ostrašćenost i mržnju prema političkim neistomišljenicima, isto su to pokazali i dokazali i posle 20 godina kao opozicioni poslanici pre nekoliko dana ovde u ovom visokom domu, kada su napali i pokušali fizički da povrede predsednika Aleksandra Vučića, koji je došao na njihov poziv na najosetljiviju temu u ovom trenutku, pitanje Kosova i Metohije. Tadašnju njihovu brutalnost sam i lično osetio na svojoj koži, a moram vam reći za ne verovati da su do te beskrupuloznosti bili, jer su tada moje sinove koji su bili u 6. razred osnovne škole Radomir Lazić u Azanji ispitivali preko svojih stranačkih aktivista, prosvetnih radnika, da li su možda deca kući viđala nepoznatu osobu, odnosno nekog vojnika. Osim dece, maltretirani su i ostali članovi moje porodice, a posebnu bahatost su pokazali time što su tada blokirali moje rodno selo Azanju i kraj gde živim i gde sada živim. Tada su vršili pretres i pretraživali da li se možda tada u mojoj porodičnoj kući skrivao general Nebojša Pavković. Mojim hapšenjem i odvođenjem na informativne razgovore gde sam bio osumnjičen da sam saradnik haških optuženika, moja jedina uloga je bila i mojih prijatelja da se javno protivimo protiv isporuke naših ljudi u Hag. To je dokaz kakvu profesionalnost i odnos prema ljudima je imalo Tužilaštvo za ratne zločine. Poštovane koleginice i kolege, kada neko voli svoju zemlju i svoj narod, kada je iskren i odgovoran, on to uvek pokazuje bez obzira da li je opozicija ili vlast. Tada u to vreme sam imao nekoliko veoma korisnih, iskrenih razgovora sa tadašnjim narodnim poslanikom, sadašnjim predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, koji mi je rekao da je uvek za to da svako ko je kriv treba da odgovara na civilizovan i zakonom propisan način, jer naši ljudi, posebno oni koji su branili svoju zemlju, izvršavali zadatke, nisu zaslužili da budu na način kao što je to radila dosovska vlast, hapšeni, maltretirani i bez mogućnosti da se brane u skladu sa zakonom. Moram da budem iskren i da spomenem i kažem da je u to vreme veoma korektan i iskren bio i dr. Rasim Ljajić kao predsednik Koordinacionog centra za saradnju sa Hagom. Pokušavajući da razgovaramo sa ljudima koji su tada vršili vlast, prosto je bilo nemoguće utvrditi s kim treba razgovarati na tu temu, jer su kao i uvek sve što je vezano za rad Tužilaštva za ratne zločine prebacivali odgovornost sa DSS-a na DS, sa DS-a na DSS i druge dosovske stranke koje su bile toliko ostrašćene da jednostavno nije postojala mogućnost razumnog razgovora. Jer tadašnja dosovska vlast, umesto da je radila po pravilima i zakonima predviđenim o ratnim zločinima, oni su se utrkivali da prave spiskove, optužuju i isporučuju sve one ljude koji su im politički smetali i na taj način sebi otvarali prostor da se dodvoravaju stranim službama i tužilaštvu u Hagu. Kako i na koji način Tužilaštvo za ratne zločine treba da radi jeste dokaz da je baš u vreme dolaska na vlast Srpske napredne stranke i predsednika Aleksandra Vučića pokrenuti su mnogi postupci, procesuirani su UČK teroristi na čelu sa Hašimom Tačijem, koji se trenutno nalazi u haškom pritvoru. Zato i jeste ispravan predlog predlagača da bude javno tužilaštvo za ratne zločine, odnosno glavni javni tužilac za ratne zločine.
Zbog velikih uspeha u svim oblastima u Srbiji i u interesu naših građana, zahvaljujući predsedniku Aleksandru Vučiću, Vladi Republike Srbije, resornom ministarstvu, pozivam sve svoje kolege i koleginice da u danu za glasanje podrže sve predložene tačke dnevnog reda i glasamo za. Predaja nije opcija. Živela Srbija, živeo predsednik Aleksandar Vučić.